Dragi gledalci, dobroveče. Mi nastavljamo da kopamo po duši i po dubinskoj motivaciji svetskih stvaralaca koji žele da pričaju o svom unutrašnjem životu i mogu to da govore na našem srpskom kauču. Michelangelo i Da Vinci su smatrali da je vajarstvo jedna od fundamentalnih umetnosti i nauka, naravno, jer u to doba nauka i umetnosti nisu bile razdvojene kao što danas mislimo da jesu, a ja stalno govorim da u psihološkom smislu nisu, jer svaki naučnik je zapravo i umetnik, a svaki umetnik je u suštini i naučnik ako psihološki analiziramo. Samo je pitanje da li mogu da se time bave i da li stignu. A šta se dešava sa vajarem koji je negde zaboravio na trenutak svoje figure, pa je počeo da vaja floru i faunu? I šta se u njegovom životu unutrašnjem dešava i kakav je taj proces stvaralaštva, pod uslovom da je veliki stvaralac, a jeste i da hoće da svedoči o sebi, da je spreman. Vuče, jesi li spreman? Ovo je kao ono na Pinku, je li tako, trenutak istine ili kako? Ne, ovo je... Spreman totalno. Psihologija je uvek, psihijatrija, psihologija, psihoanaliza, dubinska, to su uvek istine, ne treba im ni Pink, ni bilo koja boja, da. Istina ide bez obzira na sve. Istinu, govorit ću istinu i samo istinu. Da, pa i ako ne govoriš ovde se to vidi. Vidi se, ja? Da, bravo. Vidi se. Ne znaju svi ljudi da si ti u suštini stvaralac, da si umetnik, da si vajar, da si, ja kažem stvaralac namerno i objašnjavao sam zašto, jer mi ovde ne delimo na nauku, hladnu i toplu umetnost, to je ono što ja godinama pišem i predajem, da zapravo ta razlika psihološki ne postoji. Čovek ili stvara ili ne stvara. Ako stvara, on može da dotakne jedno i drugo, zavisi šta pipne, ako ne stvara, onda nikom ništa. Znači, to je spojeno. U psihologiji je to spojeno. Ti si godinama radio, onda si na trenutak to ostavio da bi se posvetio nekom svetovnom organizovanju, ali napravio si jedan umetnički, da kažem, događaj u životu i u tom vrtu koji ti vodiš i koji si ti isto tako kao vajar vodio. Kaži mi nešto ovako, da počnemo sa ovim. Kako ti vidiš, ajde ovako, gledam te i rekla bih ti si tipičan anti-Adlerovski slučaj. Alfred Adler je bio... derivat psihoanalize, pobornik te individualne psihologije, psihologija inferiornosti. To su ljudi koji moraju nešto da jako inferiorno u sebi prebrode da bi počeli da rade i da uopšte se održe u životu, da kažemo jednostavnim rečima. Gledajući tebe ovako, muškarac si, lep, visok, naočit, ne imaš problema očigledno sa hormonima, ni sa čim. To me i upropastilo, Mila. Dobro, nisi visok 1,30 m, nemaš šta da kompenzuješ, nisi rahitičan, nisi anemičan. Sad, za tebe je teže videti šta je tebe guralo u to stvaralaštvo, šta sad ti sublimiraš. Lako je kada proučavamo tu psihologiju nedostataka, jel? A svaki čovjek ima nešto u startu u životu i time se i bavi Alfred Adler. A reci mi ti, kako si ti krenuo i šta je tebe nateralo da odeš u stvaralaštvo? Da, šta me nateralo? Nešto što je bilo unutra, a što ja nisam tada mogao da potumačim. Ja sam hteo da pobegnem u varoš. Naterala me nemaština, naterala me beda. Video sam da se u varoši lepše živi nego na selu. I onda sam otišao, ali poneo sam da li u genu, da li rastući na selu. Velika razlika između deteta sa sela i deteta iz grada. Onda sam u selu malo živeo, ali to su bile te kritične godine i ja sam drugovao s prirodom i mnoge zakonitosti prirode. Ja sam tada već ovako počeo da tumačim i mislim da sam ušao u suštinu, što apsolutno nije privilegija varoškog deteta. Ono to nema veze, žive sa tim. Onda sam, kad sam došao u grad, imao sam sjajno obrazovanje. Obrazovanje u tim vojnim vremenima kad sam ja odrastao, potpuno su drugčiji vaspitači bili nego što su sada. I mislim da je i to prelomno. Em ono što čovek ponese u genu, em što ponese iz porodice i ono što nauči od svojih vaspitača. Kaži mi ovako, šta tebe u vajarstvu privlači? To je velika umetnost, to je i nauka i umetnost. Šta je tebe privlači u toj figuri, u dodiru, u
Šta je ono zašto si se prvo... Ne znam, sad će me kvalifikovati opet kao prepotentnog čoveka, ali ja mislim da je vajarstvo kraljica umetnosti, da je to najsloženija i najkomplikovanija umetnost. To je milijarda crteža, ako čovek hoće da napravi jednu figuru, ne računajući ove performanse i ovo što pare iz ovu vajarstvom. I to je bio uvek za mene nekako izazov. Ali ja sam, ovo samo da dovršim, ja sam imao jedno, možda 5-6 alternativa. Ako ne uspe, o vajarstvu sam najmanje znao i to me intrigiralo. Čak i nisam počeo kao vajar, nisam smeo da se usudim, jer o vajarstvu ništa nisam znao, nego sam počeo kao slikar. I onda sam prešao da budem vajar, jer upravo zbog te moje konstitucije i toga, a rastao sam u kršu. E sad, ja sam rastao u tim delovima naše nam otadžbine gde postoji treća dimenzija. I ljudi sa tom trećom dimenzijom drugčije opet posmatraju stvari nego ljudi iz ravnice. Obično su slikari iz ravnice, a vajari su ovamo, mada Srbi nisu imali... I Da Vinci i Michelangelo su govorili da je crtež osnova, ali onda ide ovo što treba stvoriti, pogotovo kad neko podražava antičke majstore, pa moraš svaki mišić, pa svaku tetivu i tako dalje. Da li si razmišljao nekad da li bi možda bio anatom? Da li te je to privlačilo? Bez tog je nemoguće. Na neki način vajar jeste anatom. Nemoguće anatom jeste. I vajar i slikar. I oni su učili anatomiju. Pa imamo čas doktora Tulpa gde se uči anatomija. Imamo Žerikoa koji je dovodio leše iz mrtvačnice da bi napravio meduzi. E sad dobro si rekao, ti si na pravom putu. Sad ti vodiš mene na neki način, a to i treba tako da se dešava. Šta je sad to kod tebe bilo? Jesi li ti imao sklonost? Jesi li nekad hteo tu neku agresiju prirodnu svoju negde da utkaš? Jesi li razmišljao o tome da budeš hirurg ili nešto? Ili si apsolutno ovako prošao u tu umetnost? Ne, ja sam razmišljao da budem direktor zoološkog vrta. Doći ćemo do toga. Ne, ne, ali tada kao dete moji vršnjaci su volili da budu milicajci, da budu učitelji, da budu devojčice, da budu kasirke ili ne znam šta. I učiteljice, ja sam ovako bio ambiciozan jer sam ja kao dete došao baš u ovaj Beogradski zoološki vrt i ja sam bio opčinjen. Ja ću da budem direktor zoološkog vrta. Ja sam to prišao. Ja sam pravio zoološke vrtove. Znači, životinje su ti od početka bile... Životinje su moje bile prve, jedine igračke. I ja sam ih kao sebi ravne poštovao, sa njima dugovao. To je zanimljiv odnos uopšte prema životinjama. Sigmund Freud je smatrao da smo mi u stvari svi negde tu životinja u nama. Pre svega to je taj biološki deo. Ali kod Freuda je to posebno bilo zanimljivo jer je on smatrao čovjek nije slobodno biće uopšte. Čovjek je zarobljeno biće i ta zver u nama postoji. Ali sad ćemo vidjeti kakva je i zašto neki ljudi neće taj kontakt, a drugi ga hoće. U psihologiji se također zna postoje antropološki način učenja, pa imaš najniži nivo učenja je uslovni refleks koji je jedan genijalni ruski lekar Ivan Pavlov jeste radeći na psu otkrio. Zatim na uslovnom refleksu je izgrađeno takozvano uslovljavanje emocionalnog i emotivnog tipa, svejedno kako kažemo, to je malo složenije, tu se radi sa emocijama. Na taj način se stiču simpatije, antipatije, ceo život nam je protkan emocionalnim uslovljavanjem, čak i razne vrste manipulacija idu preko emocionalnog uslovljavanja. Tako se stvaraju i simpatije, antipatije, i strahove i tako dalje. I na to ćemo se vratiti. Onda imamo učenje pokušajem i pogreškom, odnosno instrumentalno učenje i na kraju učenje uviđanjem koje ima samo još antropoidni majmun i mi ljudi. To su sad nivoji, ali ono što je zanimljivo reći i nauka to zna, to je da svi ti oblici učenja postoje u čoveku i postoje u nama i mi imamo najniže do najviših delova. I zašto sad neki ljudi neće da se sete da imaju i taj najniži deo? Ceo parasimpatički nervni sistem radi po principu uslovnih refleksa u stvari. I taj nesvesni deo, doći ćemo sada dotle. A znači ta životinja u nama postoji. Sad ćemo vidjeti kakva je to životinja u nama. A ona je jako bitna i psihologu, i psihijatru, i psihoterapeutu. Budila se ona ponekad kod mene u situacijama, recimo i tako. Ali ja sam istišavao uvek. Ti si istišavao, da. Ali samo moje tumačenje je mnogo jednostavnije. Kad majka rodi dete,
Jedno je od stotinu njih kreativno, 99 su reproduktivci. Ja sam sebe nekako smatrao, da li sam u zabludi bio ili nisam, znam da nisam voleo da budem reproduktivac, nisam hteo da budem svećinom, ali nije to zbog sujete neke, nego osjećao sam neku potrebu uvek da kreiram nešto. Znači, još kad sam bio dete, ja sam znao da se zanesem, da se izgubim, da negde budem na devetom nebu. Sad stani, urođeno ili stečeno? Tvoj osjećaj. Mi naravno znamo da je jedno i drugo i mi se oko toga više i ne sporimo, samo pitanje kad, zašto, kako. Mm-hmm. Ali tvoj osjećaj, talent koji nosiš u sebi, a imaš ga, urođen ili stečen? Šta bi ti, gde bi ti tas prejevan? Pa ne znam da li može biti stečen bi talent. Talent može biti urođen, a posle razrađivan. Talent nešto i nije, jeste presudan, ali rad je veoma važan. Ja sam bio nedisciplinovan kao radnik. I sad ću se vratim na ono prvo pitanje kad si me pitala šta beše ono kako... Agresija u tebi? Nije agresija u meni, nego na samom početku. Zašto? Da sam možda bio malo devijantan, da sam bio ne znam, nešto potuljen, povučen, otuđen. Ja bi se zavukao negde u neki atelje, u neku sobicu i možda bi bio sjajan umetnik. Ne bih išao. A mene je vuklo nešto drugo. Prvo su mi interesovale žene, pa me interesovalo društvo, pa avanture. I do žena ćemo doći. Kaži mi, je li pamtiš svoje snove? Pa neke pamtim, neke ne pamtim. Da li imaš neki san koji je simptomatski i koji se ponavlja, da nešto znaš da je san koji te prati tokom života? Da ja ne ponavljam, ne. Mislim da nemam. Uvek nešto različito. Se sećaš nekog tipičnog sna koga nisi zaboravio, koji ti je to tako povremeno se vraća? Makar u pamći. Ne, pravo ti kažem, ja nešto s novima nisam se mnogo ni bavio. Držao sam se onog, san je laža, a Bog je istina. Pa da, ali ta laža je nama jako važna u analizi. Ti znaš da je... Nesećam se ovo, setim se, ujutru mogu da ga reprodukujem, posle ga zaboravim. Jesi se desilo da vidiš psa koji spava i cvili ili mačku koja se trese i cvili dok spava? To je trenutak kad sanjaju. Životinje sanjaju, to znaš. To sam gledao hiljadu puta. A možda se čak i sećaju snova. Ne, to ja gledam vuka, gledam tigra kad spava. Svi se oni ponašaju. Oni verovatno sanjaju lov svoj, sanjaju nešto, možda sanjaju čin udvaranja ili ne znam čin, kako što kažem srpskom, kad već savladaju tu prvu fazu udvaranja. I onda prate to pokretima nekim adekvatnim. Jeste. I vrlo je zanimljivo, ljudski san se razlikuje naravno po mnogo čemu, ali u nekim stvarima smo vrlo slični. I oni imaju REM fazu, znači to brzo pokretanje očiju, i oni imaju fazu kad se obnavljaju najvećelije, to je to sanjanje. Isto tako traje raspačana po nekoliko minuta, 10 tokom noći, možda ukupno sat traje kod čoveka. I životinje to imaju. Sad ćemo insistirati malo na tim sličnostima da vidimo šta je ta, jer psihologija životinja postoji i ona nama jako mnogo pomaže da shvatimo kako čovek funkcioniše. Nimalo nije zanemariti ta istraživanja koje se rade na životinjama. Bili oni niži ili viši sisari? Mi smo mnogo toga saznali. Na životinjama se dokazuje hemijski prenos memorije, recimo kod pacova. Na čoveku nije dokazano, ali ima vrlo zanimljivih eksperimenata na raznim vrstama životinja. A sada za analizu je bitno kako čovek sebe doživljava u odnosu na to neko niže biće, koje, kao što znaš, ima izvanrednu emotivnu energiju, emocionalnu energiju, ima verovatno i socijalnu, nema apstraktnu, nije umno biće, ali ima mnogo toga što imamo i mi, mnogo toga možemo da delimo sa životinjama. Pa ja ih ne doživljavam kao niža bića. To ja znam da ti ne doživljavaš. Ja sad govorim, ja govorim evolucijski, ali tvoje psihološki doživljaj upravo zanimljiv. Jeste, čak i te najprimitivnije organizme. Ko zna, možda smo mi u njihovim očima mnogo primitivniji nego... ja mnogo polažem na etologiju, tu nauku koja će sad... koja je u ekspanziji. Onda će nam mnoge stvari... Bojim se, neću dočekati to da saznam sve... čak kako komuniciraju, kako se sporazumevaju,
to je dešifrovanje toga. To će biti ravno šampolionu ili ne znam... Ti si gledao verovatno i način na koji životinje u grupi funkcionišu i kako individualno i kakvi su im odnosi emocionalni, ljubavni, svađe, rasprave. Sve si to mogao da vidiš. Kakva je organizacija, pitanje organizacije. Ja stalno apelujem na ljude, dođite u vrt, mnogo ćete stvari naučiti. Tu ćete naučiti nešto što ste odavno zaboravili, kako se udvara. Naučite kako se vaspitavaju deca. Ne znam, ne polažem mnogo na Makarenka. I kad bi neko gledao životinje, možda bi te, kako se zove učenici, izgledali mnogo drugčije i bila bi nam deca mnogo vaspitanija. Kako se bira šef? Ko je vođa? Ko je vođa? Pa ne može biti neki vođa tamo drljavi koji sa nekim zaslugama ili ako je, ne znam, organizovao neki mali čopočić pa sad da se nametne pa ulovi neko susjednom čoporu pa kaže ajde da ga izaberemo ili tako, ne znam kako komuniciraju, nego samo može da bude najbolji, najspretniji, najlukaviji, kako se zove, najodvažniji. Najhrabriji. Najhrabriji, da, taj. E, zato mnoge su vrste i opstale na planeti. Recimo, evo, vukovi. Oni su promovisali čoveka na planeti. Ti meni pričaj o životinjama, ja kroz priču tvoju o životinjama, u stvari ti pričaš na nekim... Ja slušam o tebi priču. Ti si bacila vudicu, ja ti sad pričam. Naravno, i to je, ti u stvari govoriš o sebi sad. Bazi, Homo sapiens je nemoćan bio. Pripitomio je, ali imao sive materije, pripitomio je vuka i vuk ga je lansirao. Onda je pripitomio konja, video kako to lepo ide, pa pripitomio konja, pa pripitomio goveče, pa kozu, pa ovcu, pa kokošku, pa ne znam nija šta sve nije, svinju i tako dalje. I onda je počeo i da osvaja i da pravi dar mar po planeti i tako dalje. Ali onda se nije tom svom prvom prijatelju odužio na adekvatan način. Mi smo svedoci da sada krene nekoliko hiljada lovaca na Zlatibor ili ne znam u koji kraj, na Staru planinu ili ne znam gde, hajku na vuka. Ali pošto imaju takvu genetsku podlogu, tako im radi to kefalo koje mi pocenjujemo i kažemo nisu misaona bića ili ne znam šta, da oni izbegnu sve te zamke sa lakoćom velikom. Znači, hiljade ljudi koji su rašire se, ne znam koliko kilometara pokrivaju i nijednog vuka ne ubiju. I onda posegnu za nekim zamrzivačem, neki od pre dve godine koji je ubijen, da sačuvaju obraz. Mi govorimo o tome da čovečji mozak ima i mozak reptila, i mozak govečeta, i mozak razvijenog čoveka. I mi o tome uvek govorimo. Ono što čoveka spase u nekoj nevolji, instinktivno što ga spase, kada se okreneš naglo pa vidiš da je neko hteo da ti zabode nož u leđa, to je stari korteks koji te je spasao. Ne ovaj frontalni koji ti imaš izražen napred, čeoni režanj koji je nov, mlad, nerazvijen, nego upravo taj paleokorteks je ono što delimo sa vrstom, a to je ono što nas u nekim teškim situacijama upozori i spase. Koji ti talenat, šta bi ti rekao, koji talenat imaš osim, naravno, slikarski, to je vizualni, nesumljivo? Kakav ti je ono što mi zovemo numerički faktor? Kaže mi to. Ne, samo da ti kažem. Sve talente, čini mi se da sam pokupio, samo muzika mi je, bio sam tu negde na začelju. Kad je sve višnje... Kako si radio matematiku, kaži mi? Nikako. Nikako. Eto, vidiš, matematika i muzika su vezane. Kakav ti je osjećaj za prostor, za geometriju? Rotacija u prostoru? Pa, slušaj... Vajar to mora da negde ima. A prostor... Čini mi se da osjećam savršen prostor. Ali geometriju nešto nisam preterano voleo. To je sad druga stvar. Prostor osjećaš, nalaziš se u prostoru. Ali prostor osjećam, da bome. Imaš taj osjećaj. Da. Kaže mi mehanički faktor, očigledno, to je isto potrebno svakome ko nešto radi, vaja, to svakako imaš. Ja sam imao manuelnu spretnost nekad. Da, to je jedan poseban... Fantastično, recimo, ali to se gubi vremenom. Kad se čovek pretvori u činovnika... To mi izdvajamo kao poseban, da. U činovnika, to je strašno. Ja se gnušam toga.
Svaki stvaralac se gnuša toga. Pa jeste, ali eto, ja sam došao iz nužde tu. Mada sam to voleo, da sam ja voleo to, to me nikad ne bi zapalo da sam ja hteo, nego su me naterali bukvalno da uzmem to. Kaži mi, Vuče, sad ću ti postaviti Teslino pitanje. Tebi će to biti lako, ti ćeš verovatno reći i. Da. Žena ili golub? Žena uvek. A golub? Golubica? Pa, volim golubicu, ali kad bih morao da biram, onda bi odabrao ženu, naravno. Ti ne imaš... Goluba bih... Kažem, daj da ga vidim i onda bih ga pustio. Eto. Reci mi, ne moraš da odgovoriš ako neđeš, imaš li homoseksualne sklonosti? Dobro, to je smeh i isto mehanizam odbrane. Ti samo kaži, ne moraš da odgovoriš. Kakve crne... Vidiš, nisi odmah... Odmah regao. Nisi odmah viknuo, ne. Da, nisi odmah viknuo, ne. Pošto ću viknem, ne, to je smešno. Dobro. U svakom slučaju ti ih nisi svestan, ne tražiš, ne imaš, je li tako? Kod tebe je situacija jasna, nemaš nikakvu veliku kompenzaciju. Kristalno jasna, dijamantski jasna. Dobro. Čista. Kaži mi, imaš li neke strahove kojih se sećaš? To nema nikakve veze sa hrabrošću, svaki čovek ima nešto. Obične, banalne, fobije ili neki apstraktniji nešto. Nema toga da se ne boji čega, da ničega ono svoga hlada. Tako je, ali čega je svestan? Evo ovako, ja sam se kao dete strašno plašio zmija. To je jungovski jako važan simbol. To je bilo strašno. Ja sam rastao u sredini gde su u svakoj sredini o zmijama mitove prave legende. I naravno, kao svako dete, ja sam to upijao, ja se plašio. Međutim, ko sam po vokaciji uvek bio i nadžija, ja sam jednom sreo, sam sam bio, bio sam detem. Sreo sam zmiju u šumi, sreća što je bila... neka hladnoća, nisam ja tada znao da je to reptil, pa da je troma i tako. Ja sam uletio zmiju. Ja se danas sećam kako je to bilo strašno. Kako sam se ja borio sa sobom, uhvatio i tog trenutka strah je apsolutno nestao. E sad stani, sad si mi i nesvesno, odnosno podsvesno rekao ono što bi trebalo ja da objašnjavam, a jako si to lepo opisao. Vidiš, to je baš prilika da se kaže, pošto smo rekli malo nešto i o refleksima i o strahovima. Viš, u psihologiji i psihoanalizi i terapiji postoje uglavnom dva neka velika tabora, ima ih puno, ali dva velika kako se leče strahovi. Jedan je ovaj lečenje dubinskom, znači psihoanalitičkom terapijom koja možda traje godinama, neka traje ceo život. Tu se leči dubinski uzrok, tako da se to više ne ponovi, to je barem nada. A postoji jedna škola koja se zove behavioralna škola, koja je behavior, znači ponašajna terapija, koja jako lepo radi, izuzetno talentovano, efikasno rade ljudi i oni upravo rade ovo što si sad ti opisao, i to sa strahovima i fobijama, zato što se nema vremena za dubinsku analizu. Već to su bile svađe šta ovo, da li je analiza ili ponašajna. Nešto ne verujem ja u te preterane analize. Nema potrebe za raspravom, zato što zaista postoji, zavisi šta je uzrok nekog straha. Psihoanaliza može. Ako je to apstraktni strah, mi onda možemo da radimo na drugi način. Ali ako je to neka konkretna fobija koju treba brzo skloniti, a nema se vremena za dubinsku, šta rade ljudi? Rade upravo ono što si ti opisao. A zašto si ti to opisao? Pa zato što stvaralac to sve sam na sebi radi. Stvaralac je najbolji primer čoveka koji sam podsvesno radi na sebi terapiju i kad treba i na drugome i kad treba i kad ne treba. On je taj koji sam sebe izvodi iz nekih stanja. Uzeo si, šta si doživeo? Doživeo si neki strah, užas, gadost, to je trajalo neko vreme i odjednom ništa. Ne, ja sam posle hiljade zmija uhvatio, opak i kod trojnika. Posle si uhvatio. Ali isto sam se plašio od vampira, slušao sam priče o vampirima. To je sad malo teže uhvatiti, vidiš tu može da se radi dubinska analiza, zavisi šta je uzrok straha, može biti strah. Ne, slušao sam kako pričaju, pripovedaju stari ljudi, pa ne znam ovo, pa ono, pa sreli vampira, pa na groblju, pa to su strašne priče. Jeste. Jednom sam nešto napravio neku brljotinu, kao dete, pobegao sam od kuće, ali to je bilo na selu. I deću, ja pored groblja zavučem se u neki plas sena. I do ujutru
Jer sećam se taj početak, tu groblje, sve mi se to vraća u to što sam znao o vampirima. I slušam, hoću li negde čuti pas da laje u selu ili tako, bilo lakše bi mi bilo. Ali negde, poslije koliko vremena, strah me potpuno napustio, tako da bi mogao sad mirno da odem na groblje da spavam. Pazi, kada se radi o strahu od smrti, o anakliničkom strahu, kako psihoanalitičari zovu, onda je to druga stvar. Ima ljudi i melanholici, kada to dođe da izdržava, mogu jako teške trenutke da imaju, to je sasvim nešto drugo. Ali kad se radi o banalnoj, vulgarnoj fobiji, bašvaba, prostor, zatvoren, otvoren. Zmija je malo komplikovanija jer ona može da ima i neko dubinsko značenje, ali u redu. Ti si uzeo, suočiš se sa tom stravom, to rade behaviorni terapeuti. Dovedu čovjeka prosto u tu situaciju užasa i njemu je teško, on se preznojava, srce kuca, diže se pritisak, cela kateholaminska reakcija, međutim, posle toga oni mu govore, vidiš, ništa nije, ništa nije, ništa nije. I polako pada. Čovjek koji se boji da pređe ulicu, dovedu ga na to mesto straha i tako svaki dan aproksimacijom pomalo, dok on to stvarno ne odživi i kaže ovo stvarno nije ništa. Behaviorni terapeuti jako lepo rade, ali ne mogu naravno onaj dubinski uzrok da tretiraju, pa može da se desi da se strah vrati. Zavisi šta ga je uzrokovalo. Ali vidiš, ti si spontano, intuitivno uzeo tu zmiju, doživao neki užas, gađenje u trenutku i gotovo. U tom trenutku čak ti nije ni aproksimacija bila potrebna. Ja mislim da strah od smrti je nešto sasvim drugo. Ili nije ličnost. Ja sam gledao simpozijume drže odvikavanje od pušenja, pa ne znam, odvikavanje od ovoga. Ja sam cap rekao, ne, od 40 nešto godina sam ja bio strastven pušač, recimo. Pušio sam ne znam koliko cigareta dnevno, strašno, kutija. Ja sam rekao ne i gotovo. Od tada nikad nisam zapalio cigaretu. Drugi uzimaju neke lekove, pa ovo, pa dobro, idu to ima, kod psihijatra, pa kod psihologa. Danas se zna da ima i neku genetsku pa osnovu, da. Da, ima čak i neku osnovu fiziološku, ta zavisnost od pušenja, ali to je sad drugo. Ti očigledno imaš jaku volju, ali imaš i neke druge smetnje koje imaš, želiš da prevaziđeš, a nisi još od tih strahova sitnih, svakodnevnih. Sve što sam hteo da prevaziđem... Kaži mi ovako, u zoološkom vrtu, da li si nekad suočio se sa oči u oči sa životinjom koja je divlja, pa si osjetio da ti se vraća neki iskonski strah? Ne. Čudno, ja sam sa životinjama u zoološkom vrtu veliki prijatelj. Čak legendarni Sami, kad je pobegao. Ja sam im komunicirao kroz rešetke. A kad je pobegao, ja sam potpuno zaboravio na strah. Znao sam da će ga policija ubiti, jer je to opasna zverka. To je strava i užas. I onda sam otišao, uzeo ga za ruku, stavio ga u sopstvena kola i dovezao ga u vrt. To je samo ludak mogu. Kad sam završio sve to, kad sam ga zaključao, onda sam seo, a sve sam znao o šimpanzama. I to je interesantno. To moraju psiholozi, psihijatri da shvate, ne znam, kojom brzinom mozak daje informacije, kad je to kritično. Pa to je poznato. Znači, sve što sam znao, a mnogo sam znao, to za deli sekunde mi prođe. Pa kao davljenik koji je u trenutku dok se davi vidi ceo svoj život. Ceo svoj život prođe, gotovo. Da, to je mobilizacija nevjerovatna. I kad sam sve to završio, seo sam i onda sam se tek uplašio. Da, to je... Bože, kažem, šta sam... Eto, i to si sada ti pomogao da objasnimo. Zato ja kažem da stvaralac je čovjek koji nama ilustruje bojmove. Zapravo, mi to zajedno i radimo, ali ti si taj koji može da... Ti anticipiraš. Ono što ja treba da objasnim, ti anticipiraš. A onaj ko nema stvaralačku u sebi, ne može da anticipira. Upravo si sad opisao kako izgleda odloženi afekat. To je to. Strah dođe u trenutku posle. Dok smo u velikoj nevolji, organizam je potpuno mobilisan, on se bori maksimalnom snagom, on ne zna šta se dešava, on je maksimalno, da kažemo, funkcionalan. I to nam je nasljeđe od tih naših divnih životinja i vrste. Tek kad sve prođe, vraća se tuga ili strah. I taj odloženi afekat može da traje dugo, nekad može čovjek tek tada da upadne u depresiju i teškoće kad je sve prevazišao i preboleo i izborio bitku, pa posle ga to snađe. To su odložene tuge ili odloženi strah i onda tek shvati šta je prošao, kroz šta je prošao. Kaži mi, ovo sam te namjerno pitala, da li te neka životinja nekad napala u završku? Ne.
To je interesantno. A nisi ni ti nju napao nikad? Ni ženku? Jesam, recimo... Jesi li neku ženku napao nekada? Nisi. Imaš li... Kopitapijensa, ženku? Ne. U zoološkom vrtu, da li imaš kontakt različit prema muškoj životinji i ženskoj? Ne. Osjećaš li tu razliku? Ne. Ali ovo mi se desilo, recimo, kako pucaju prijateljstva sa životinjama? Imamo tri pitoma vuka. Čuvenog Dorijana, pa Greja i Radana. Naš Balkanac Radan, iz Djavolje Varoši je došao. Rastao je tu i bili smo veliki prijatelji. Jednog dana ja sam snimao nešto za neku televiziju i držao sam Radana na povocu pored mene. I njemu se nije dopao snimatelj, kamerman, ne znam, snimatelj. I je počeo da reži. Životinji se uvijek neko ne dopadne. Ne dopadne. Kažem, Raco, budi miran. I on me pogleda i malo se umiri i opet. Ja pričam, on opet. I sve više reži na snimatelja ovo. I ovaj se plaši. Ja kažem, Raco, miruj. Ja sam samo malo ovako po njušci, onako da ga opomenem. Gotovo. Tog trenutka naše prijateljstvo. To je jedina životinja sa kojom sam prijateljstvo prekinuo. Kasnije, kad prođem pored njegovog kaveza, on je režao na mene. Ja onda uđem u kavez da vidim kako će onda reaguje. Naravno, nisam se ni tada plašio. I on je uvek beži u ćošak i nije mu palo na pamet da me napadne. Ali kad sam ja van kaveza, on je u kavezu, on je onda režao na mene. Eto, to je jedina životinja. Kada sam te pitala da li doživljavaš, da li si nekad osjetio strah od zveri koju gledaš? Ajde sad da ne kažemo tu lepu reč životinja, nego kažemo zver. Da li si ikada osjetio strah ili nisi? Od životinja nekada? Da. Ne. Gledajući oči u oči da si bio ispred nje, naravno. Ali ja sam učio dosta. Ja sam dosta o njima znao. Znao sam šta prihvata životinja, šta ne prihvata. Gledao sam njene zenice. Kako joj reaguju zenice i ja sam onda komunicirao. Ako vidim da nije, onda nisam insistirao. Dok životinje su čudne, one hoće da komuniciraju kad se njima komunicira, a ne kad se meni komunicira ili nekom drugom. Eto vidiš, mi učeći na njima mnogo toga i o čovekovoj psihi saznamo. Sad, da li je neko pobornik evolucije ili kreacionizma, to nema nikakvog značaja, jer ovi zakoni stoje, pa možemo svejedno. To može i pod kreacionizmom sve da stoji i da isto tako bude. Ali vidiš, ta pitanja nisu naivna. Ja sam dosta o tome pisala. Zapadno hrišćanstvo vekovima unazad je doživljavalo ono što je nama vrlo bitno, a to je taj pojam ludila, kao što narod kaže, mi kažemo psihoza, narod kaže ludilo, nije važno. Neuroza nije bolest, svi su neurotični. Ali psihoza jeste. To je osnovna razlika između neuroze i psihoze u tome što u neurozi čovjek pati, ali je u realnosti, dok u psihozi gubi kontakt sa svetom. On je već negde odlutao na neku drugu planetu. On više nema koordinate ni ovog prostora, ni onog vremena. Naravno, stvaralac nađe sebe i nema značaja. Uopšte je beznačajno. Ako je to kreativan čovjek, nije uopšte važno da li ima poremećaj tog tipa ili ne. On će izaći kroz tu svoju kreaciju na površinu. Ako nema stvaralačko, onda će biti veliki problem. Onda će biti veliki problem. Ali vidiš, u zapadnom hrišćanstvu, vekovima unazad, ludilo je doživljavano u slici divlje zveri. Divlja zver je bila simbol ludila. Kod nas, da kažem uslovno, u istočno-hrišćanskoj tradiciji nije to bio slučaj. Odnos sa totemskom životinjom je bio bolji, očigledno, i već je postojala neka nauka o duši. Ja sam o tome dosta govorila. Psihoterapija se razvija u tradiciji istočne crkve. Tek krajem 18. veka će nastati škole i pravci u Francuskoj. Ali ideja je nastala ovde. Oni nisu imali na taj način lečenje. Totemska životinja je drugčije doživljavana. To je jako važno. Psihološki ne doživljavaju prisnost sa životinjom kao naša tradicija. To su stara paganska božanstva. Ris je božanstvo starih Slovena. Medved. Nambruan je vuk. Vuk. Ne, ali kod Rusa ris. E sad vidi, vuk naravno i medved, ali ris je prvi kod vuk. I sad u toj mitologiji. I taj odnos prema... Nema nauke o duši. Sad ćeš se zapanjiti kao čovek koji zna šta su životinje i koji ti si gledao zveri. Tebi one nisu zveri, tebe su one prijatelji. Ali
Čitavo zapadno hrišćanstvo pojam ludila doživljava kao zver. U Engleskoj je, u toj istočni deo Londona, postojalo mesto koje se zvalo Bethnal Green, gde su ljudi poremećeni, zatvarani u kaveze i držani su tako da ih svi gledaju kao divlje zveri. Kao divlje zveri, ja. Da bi se generisao iskonski strah kod ljudi. Možda nisu ni grešili Englezi, možda su mnogi i sazreli za kaveze, ozbiljno. A to je bilo zveri, nekoliko vekova unazad. I sad pazi taj odnos koji oni imaju prema ludilu. Ludilo jednako divlja zver. To je vrlo zanimljivo. Jednostavno, taj odnos prema životinji je prekinut. Nema dotoka prijateljstva, da kažem, mitskog ili mitološkog, svejedno. Odnos je sasvim drugačiji. Šta je sad posljedica toga? Zver je jednako čovek, čovek je jednako zver. Da li ti možeš da pojmiš da je 1881. godine u Londonu, na centralnom trgu, obešen dečak, maloletni dečak, koji je doživljavan kao zver? Jer je bio poremećen, a krao je tuđu poštu. Obešen je zato što je krao tuđu poštu. Da li možeš da zamisliš da je 906. godine u Švajcarskoj obešen javno pas? To je bilo javno vešanje psa. Zašto? Zato što je saučestvovao u ubistvu i krađi. O čemu to govori? To govori da nema nauke od uši. Da nema poimanja životinje. Pa imamo mi drastičnije slučajeve. Imamo, recimo, ja sećam one priče, Petar I, vladika crnogorski, on je potukao tamo vojsku maršala Marmona u Kotoru dole. I onda kad ubiju Ižeferdara Francuza, oni mu otkinu glavu, pa u onu zobnicu, pa na Cetinje, dobiju neki dinar, to su tako radili, pa je onda nabio na kolac. I to je bilo strašno. Naiđu neki turisti ili ne znam ko je bio i onda francuska protestnu notu Petru, a on je bio dosta mudar i kaže, pa vi ste divlji narod, pa vi ovo, vi... On kaže, da, mi smo divlji narod, mi neprijateljima to radimo. Te glave nabio na kolac, vi ste civilizovan narod, ali vam nije smetalo da u centru Pariza vašoj kraljici otkinete glavu. Pazi, ali koja je tu razlika? Marija Antoneta, to su zverstva, ali zverstva koja su povezana s tim da se kažnjava životinja na isti način kao i mali dečak. I viš koliko je ta veza u patologiji jaka bila, to je arhetipski spoj ludila pa i divlje zveri. Pa znam, ja ne bi kažnjavao ni dečaka tako drastično, ni životinju. Ali zbog čega je kažen dečak, jer je doživljen kao zver, a zver je doživljena kao ljudsko biće. Znači, potpuni amalgam, mešanje. Slušajte, to zavisi onaj koga je promovisao u zver. Danas to radi čitava tradicija. Čitava tradicija. I oni će bilo koga anatemisati i proglasit će ga, makoliko bio čovek na mestu i bio ispravan, oni će od njega napraviti monstruma. Kao što je verovatno tada radila, ne znam, crkva ili ko, i onda se dešavale te stvari. Da, ali mi danas nećemo čoveka zatvoriti u kavez koji je na psihijatrijskoj klinici, pa ga pokazivati ljudima da bismo generisali strah od ludila. I taj strah od ludila postoji u ljudskom biću, on i dalje postoji. Mi ćemo ispričati da to nećemo da uradimo, ali ko zna hoćemo li da uradimo. Ima onih koji to hoće da uradi. Ima ljudi u kojima čuči zver i kad se probudi. To je tačno. Mene interesuje ovo. Uvek je bila dilema sledeća. Evo sad ja da budem voditelj. Dobro mi vam razvoj. Da li se čovek rađa dobar pa ga okolina upropasti ili u njemu čuči monstrum pa kad se digne ploča sa tog sarkofaga, ona izleti. Ili kad se katanac prekine. Klasična psihoanaliza je smatrala, a to naravno ništa nije doneo Freud, to se od vajkada znalo i antička Grčka je to znala. Empedokle je govorio o dva principa u Vasioni, princip života i smrti, i sve to otud dolazi. Mi uglavnom znamo u nauci da u čovjeku postoji i nagon smrti i nagon života i da se oni tuku ceo život. Znači, samo je pitanje kad će koji da nadvlada. Ali ono što je vrlo bitno, to je da kad dođe do sklopa ličnosti koji mi zovemo psihopata ili psihopatija i ne razvije se osjećaj za savest, onda znamo da će otići u ono što se zove zlo. Evo da povežemo sad to sa tim životinjama o kojima govorimo, jer oni su jako dobar primer za ljudsku psihu. Zver je opasna, ali nije zla.
nije zao. Problem kod čoveka je što on može da bude zao. A zao je onaj čovek koji nema osjećaj krivice ni savesti. A krivica i savest i osjećaj nema psihopatska struktura ličnosti koja nije razvila instancu savesti, nadja, superego, nije došla dotle. Šizofreničar, paranoik, depresivno, manijakalna bolest, nije važno. Bilo koliko da je teška psihoza, može da oseti krivicu. Jedini koji teško osjeća krivicu je psihopata. I tu je ta zloba, narodskim rečima rečeno zloba, njega je jako teško terapijski tretirati, jer u terapiji prvo što se radi izaziva se krivica. Čovek u terapiji mora biti kriv. On je kriv ili prema drugome ili prema sebi. Tako počinje terapija. Ja nikad nisam sreo još do sada, a Boga mi evo svodim sa životom račune, da je neko kriv bio za nešto. Uvek je kriv neko drugi. Kriv je u psihoterapiji i dođemo do te da čovjek sam sebi skrivio i tu se vidi. On to naravno neće priznati, ali poslije nekog vremena će to izaći. Izaći će to samo. Ne, nije potrebno. Verbalno priznanje nama nije ni potrebno. Sve to lepo izađe na površinu. I da se vratimo na ovo. Dakle, postoji smrt i život u svakom čovjeku. Oni se bore. Samo je pitanje šta će da nadvlada. Nažalost, kod nekih kategorija psihopatije nadvladava smrt. Nagon smrti. I to postoju, naravno, sadističke ubice, koljači, dave decu i tako dalje. Ali zavisi od celog sklopa ličnosti. Da li je razvijena inteligencija ili ne. Da li je stvaralac ili ne. Stvaralac retko ide u tu kategoriju. To je zanimljivo. Najmanje je psihopata među stvaralcima. Ja mislim da je najmanje. Zato što oni tu celu tu negativnu energiju i taj nagon smrti prevedu u delo. Oni o drugim stvarima misle. Njihove sfere, interesovanje su potpuno druge nego obično. To jeste suština sublimacija. Je zapravo da se ta užasna negativnost i zloba koja bi otišla u nešto jako loše pretvori u stvaralaštvo. I to i jeste, psihopata je najmanje u kategoriji stvaralaca, najmanje. Jer oni su negde, da, oni su kroz delo to već rešili. Kaže mi nešto ovako, kada moji profesori u Francuskoj su mi uvek govorili, znači to na klinici, i ti psihijati koji su pričali, kad god počnu da govore o mentalnoj bolesti, oni kažu: moja prvobitna, premorbidna struktura je to i to. Svaki čovjek to zna. Čuveni Lakan to uvek pominjem, je rekao, ja svim studentima dođe i kaže: ja sam paranoik, ali ja neću nikad biti paranoidan, ja sam samo paranoik. Ja ću to držati pod kontrolom. Onda neko dođe pa kaže: ja sam melaholik, ali neću nikad biti depresivan. Neko kaže: ja sam manijakalno depresivna, ali neće nikad otići u bolest, sve ja to znam, šta bi bilo jednog dana, ali neće biti zato što stvaramo. Šta bi ti bio? Ne, šta bi bio? Šta bi možda mogao? Ja organski ne mogu da podnesem te melankolike, pesimiste. Ja smatram da nam je Gospod dao strašno kratak vek na ovoj planeti. I sad to provesti tako u nekim setama, u nekim... Ja sam po vokaciji nepopravljiv optimista. Znači, ja čak u tunelu neći ću neku svetlu tačku. Nema priče. E, to je nešto što me apsolutno drži i što sam išao celog života pravo, nisam ni levo ni desno. Ti znaš da me melaholičari ne biraju svoje stanje, to je prosto... Da, ne, čovjek, to je jedna dispozicija. Čovjek mora da ovlada jednom veštinom, da vlada sobom. To vladanje je upravo ova sublimacija koja se radi na sebi. Jeste, ali zašto da bude? A da li si nekad u detinjstvu bio tužan? Nikad. Znači ti nisi jednostavno, nisi ta konstitucija, ti si nešto drugo. Pa šta znam, možda sam bio sam tužan kad, ne znam, dobijem mnogo kečeva i onda keva ocene. Mene baš briga bilo, ali što se ona nervira. Eto, to su neke stvari koje su me bacale u setu. Kakav je tvoj narcizam? Ti si svakako narcisoidan čovjek u nekom dobrom smislu reči, nemoj ništa da te to sprečava. Mila, sad ću ovim vinom gledati. E, ali onda ćeš pokazati još neke osobine. Ako to uradiš, onda će ta agresija da izađe, a ti tvrdiš da je ne imaš. A ja mislim da imaš, samo je zdrava. Narcizam je sasvim normalna osobina. Narcizam? Narcizam, sasvim normalna osobina. Samo je pitanje u kojoj je ravni. I to ja uvek kažem. Neko se skida go, neko piše knjigu, neko radi kao što ti radiš vaja ili vaja čitav zovrtu, jer ti si vajar tamo svega, ti si sve tamo izvajao. Imaš svakako. Pa se to smatra isto narcizam? Pa naravno, postoji doza narcizma u svakom stvaralačkom poslu. Samo je ona potrebna,
i meni je sad važno kako ti doživljavaš svoj. Ti imaš utisak da ne imaš toga. Pa ja nemam. Ja možda kad sam nešto bio mlađi pa sam onda voleo da se pogledam. Sad zaboravim i da se pogledam u ogledalo po 10 dana. Ali to nema nikakve veze sa fizičkim izgledom. Nema veze? Ne, pa zašto to? Može da ima, ali... Nikad nisam ja o tome razmišljao. Ali kad nešto radim i kad uživam u tom radu, ja sam onda u nekoj nirvani. Negde se izgubim, onda čujem neku muziku lepu kad radim. Kad čoveka nešto krene, kad sam vajao, sećam se, ili sad kad radim nešto, pa kad radim te fejnese, kad završavam, onda recimo prođe mi dan kao dlanom od lan. Ja ne znam kad je, ali to, ne znam, 12 sati prođe mi. Tako, to je tipično za stvaralce. Ti tad imaš ukinuto vreme. E sad, ako to se zove narcizam, onda sam ja... Onda sam ja... Vas ukomate od narcizma. To nije... Oboleo sam. Naravno, nikakav bolesni narcizam nije u pitanju. Da. Kaži mi, da li ima neke zavisti u tebi? Da neko uzme tvoju skulpturu i kaže, ovo sam ja uradio, kakav vuk? Ovo nije vuk, nego ja. Šta bi uradio? Šta bi učinio? Odlično, ja ću uraditi drugu. Čak se, mnogo sam skulptura napravio, nisam se potpisao nigde. I to mi je žao. To je vrlo zanimljivo. Čak sam potpisivao moje prijatelje neke, majke mi. A to je vrlo zanimljivo. Znači, nemaš nikakav osjećaj da ti u stvari imaš neko oralno davanje, ti to daješ, to izlazi iz tebe, pa sad dalje tvoj potpis. A znam, ali kad sam svesan da ću napraviti isto tako ili bolje od toga, to me uopšte ne tangira. E pa to je... Dešavalo mi se da su ljudi prepisivali sebi i tako dalje, ili da novinari pripišu nešto moje nekom drugom. Nikad se nisam bunio ni to demantovao. Sam ljudi polude, drugi stvaraoci ili kvazi stvaraoci. Jo, Bože, šta su mi na... Pa on, pa zamislite šta su... Pa moje delo, pa... Nema što ga, da. Uopšte me nije zanimalo, da. Da, ti si to prevazišao. Poznajući te, znam da imaš želju za davanjem. Evo, i to je jedan vid davanja. Nisi analni karakter... Celog života samo davao. Uzimao nikad nisam. Ja nisam proaktivan čovek. Pa evo, svešću sa životom račune. Zna li me neko drugčije, osim u farmerkama i u nekim jaknicama ili u Texas košuljama, nekim džemperom. I ništa mi nije falilo. Što nemam frakove, što nemam livreje neke i ne znam... ili neka lista rodela i ne znam šta, firmirana. Ono što mi zovemo analni karakter, a sada vidimo ovih dana u toj našoj diplomatiji, ta grabež, grabi, otmi, simbolički stavi u anus, sve što imaš, otmi drugima. To je nešto što se redko vidi kod realizovanih ljudi. Pa jeste bolest. To treba analizirati. To mi i analiziramo. Ovdje na kauču. Pa ne, ali sve argumentima. Problem je u tome što je među njima mnogo manje stvaralaca, pa je teško raditi jer oni nisu. Nema tu stvaralaca. Ja sam na startu im govorio. Pazite, to je megalomanija. Oni pokupuju po 30 preduzeća. Kažem, ljudi, stanite, uzmite jedno, pa od njega napravite preduzeće. Nećete vi naći toliko menadžera da vam to vode. To će vam sve propasti. Ako oni ne preprodaju to i ne okrenu neki kapital... Nema tu racionalne priče, to je donekle samo utilitarna strategija, to je bolest. To je apsolutno bolest. Kako si ih ti nazvala analni? Nisam ih ja nazvala, oni se u našoj karakterologiji zovu analni karakteri. Bolje ime niko nije mogao da im izmisliti. To je potreba da se grabi, otima, obično su to sadističke strukture, ponizne prema višima od sebe, surove prema nižima. Njihova dinamika u životu je samo gore-dole. Nikada ne daju, samo otimaju, grabe, zgrću. I tu se taj karakter se profiliše. Problem je u tome što među stvaralcima nema mnogo takvih ljudi. U stvari nije problem, nego je sreća u tome. I zato ja ne mogu da pitam to. Jer to je kod tebe očigledno nije slučaj. Ti si nešto drugo. Ti imaš želju da daješ. To je sasvim nešto drugo. I stvaralci obično imaju želju da daju i da ostavljaju nekad čak i nepotpisano svoje delo. To je upravo suprotnost tome analnom karakteru. Meni jeste to dobra ilustracija da stvara sasvim drugi jedan život živi. A ovo su ljudi koji nemaju ništa i zato postaju ti patološki karakteri. Ja sam u vrtu također. Uvijek sam smatrao zašto Beograd samo da ima vrt? Što ne može da ima, ne znam, Negotin, što Niš, ne znam, tamo Vranje.
Subotica, ovamo Semberija i tako dalje. I ko mi se god obratio, ja sam mu davao. Znači, nikad protiv uslugu nikakvu nisam. Da, to znam. Ali uvek je efekat bio veći. Ja imam sada kredite i po celoj Evropi, i po belom svetu, i ovde kod nas i tako dalje. Šta mi god treba, ja ću, naravno, ne za sebe, nego za taj vrt, pribavit ću, a to parama ne bih možda mogao platiti. Upravo to analni karakter ne shvata. On samo grabi, grabi, a onaj koji daje, njemu se vraća to davanje. Ima jedna mila, lepa basna, to je večita tema bila, koju je napisao La Fontaine, zove se... La Fontaine je, da. Da, prosjak i ovaj obućar i banka. Sve njegove basne su psihologija zapravo, savršena. Ne, tu je ceo život sažet, kao ona, kako zove, crna tačka. Eto tako. Crna rupa, da. Crna rupa, tako. I to bi trebalo u obdaništu da čitaju vaspitačice deci i da ih tako vaspitavaju da ne budu gramzivi i da ne budu... Kaži mi, gde si ti na putu individuacije, kako je govorio Junga, naša istočno-hrišćanska tradicija to zove oboženje. Znači, nivo ikone si ostavio, jer si ipak počeo da tragaš i da radiš i da stvaraš. Tu si negde ti pošao nekom metanojom. Emocije si dosta već očistio, apatheja, tu si negde sigurno mnogo uradio. Ne moraš te pojmove koristiti, koristi koje god hoćeš tvojim rečima. Gde bi ti sebe smestio? Jesi li ti došao do sebe? Jesi li se realizovao? Ili još ima da se putuje? Ne, nisam se realizovao. Ima li još da se putuje? Ne, ja sam živeo u jednoj ludoj zemlji. I nisam 10%, 5%, 7% sam možda iskorišćen. Da mi je data bila šansa. Tačno ja predosećam šta mogu i šta sam mogao da uradim. Uradio bih čuda. Upravo zbog takvih tipova o kojima smo govorili, to je bilo teško realizovati. I da nisam bio tako individualac i možda uporan, ne bi ni to realizovao. Ja sam nešto realizovao, možda nešto više od ostalih, ali ni izdaleka. Nije važno... Kratak je vek. Ostali nisu važni. Važan je tvoj osjećaj prema samome sebi. Jesi li ti sebi dužan još toga dosta ili... To je važno. A kako nisam dužan, jesam. To je ono što ti osjećaš. Ima ljudi koji kažu ja više ne mogu, ja sam došao do nekog svog maksimuma. Ma kako. Znači ti si... Ja kad nešto radim, pa ljudi počnu da kritikuju, pa kažem ljudi, pa ja o tom mislim sve najgore. Recimo, za vrt. Svi su se divili tom vrtu. Ali ja znam kako on može biti mnogo bolje. Mnogo bolji, više, bolje to znam nego ti moji kritizeri. Ali kaže mi šta vidiš ovde. Pričaj što više. Fazi. Jednostavno, genijalno. Jer smem da kažem... Sve smeš da kažeš. Ne. Sećam se pokojnog Mila Milunovića. Nemoj epske priče, nego samo... Ti znaš čega? Pa šta vidim? Vidim jednu arabesku, vidim kako se zove, možda neki balet, možda eto tako. Dobro, dalje, šta vidiš? Pa ne znam, vidim boja, vidim te valere koji su lepo, kolorit je izabran, sjajan, ti valeri i tako dalje. Oblike, ovo oblici? Pa oblik, pa i oblik nije nezanimljiv. Životinje. Pa mogo bih tu sada da nagađam, tu bih video i krokodila i zmiju. I vidim, kako se zove, i jedan falus i boga mi onako pozamašan. Čak vidim i neku gracioziju životinju, neku impalu ili tako nešto. I neku sarnu i... mogo bi da ređam do sutra. Vidim. Što više gledaš, što više stvari vidiš. Dosta si već naređao. Dosta si već naređao i to vrlo brzo. Znači, jako lepo asocijaš. Kaže mi, tvoja ljubav prema životinjama,
Ljubav prema životinjama, mi u psihologiji znamo, je u stvari ljubav, to je čista projekcija. To je ljubav koja postoji u samom čoveku koju on negde projektuje na životinju. Tu nema interesne ljubavi, nema racionalne. Nećeš ništa dobiti, dobit ćeš zahvalnost emocionalnu od životinje, ona će na svoj način da ti odgovori. Ali to je zapravo čista ljubav. To je ono što imamo u sebi, pa smo preneli na to neko biće. I zato ti kažeš oni nisu niža bića. Ja kažem da jesu, jer govorim evolucijski i naučno. A ti kažeš nisu i u pravu si. Emocionalno nisu. Pa nisu. Šta si treba da mi pitaš? Od kada datira to kod mene? To datira od kad znam za sebe. Prvo sam počeo sa nekim mačićima. Pa sam onda imao jednog psa, kupila mi je majka. Bio sam možda 5-6 godina. Je, znaš da je, izvini što moram da zastanem, ali to je jako bitno u ovim razgovorima. Mi u psihologiji, na primjer, kad vidimo malo dete da veša mačke, to je jako opasan znak. To je očigledno sadistička struktura koju treba odmah uokviriti, jer može da se razvije u strašnu psihopatu. Tako počinje. Iako odmah nije nadgledan i pod nekom kontrolom, može postati strašno da bude. Ima male dece koja seku makaze i tako da sve su to oblici dečeg sadizma. Slušao sam da su kapisle stavljali u zadnjicu, u analni taj otvor, psu ili mački. To je strašno. I tako dete odmah mora da sa njim, odmah mora se izdvoji, da se s njim ozbiljno radi, da sutra to ne bi radio ljudima. Izvini, sada nastavi se. Ja sam nekad takve i kažnjavao dok sam, naravno, bio klinac, ma i fizički, možda nije trebalo, ali da pokušam da ih odučim na takav način od toga. To je strašno. E, odatle se regrutuju sadisti ti. Još ću da kažem, hteo sam malo pre, u jednom trenutku, bila si mi dala šlagvort, slušao sam o tim mučiteljima, ne znam, u nekim kazamatima, šta su radili ljudima, žrtvama i tako dalje. To životinja nikad u snu neće učiniti. Tigrovi potuku se zbog ženke. Ustrave se, bam, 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 dve, tri danga jedan drugom opali, razvoje se i odu. A ljudi su u stanju da kinje, da maltretiraju, da piju krv na pamuk nekom, dok ga potpuno ne unište. Zato što je taj nagon smrti u čoveku obavijen visokom inteligencijom. A počeli su verovatno sa mačkama i kučkama, bešanjem. U detinjstvu sve to može da se vidi i zato ako se pažljivo gleda, takvi ljudi mogu odmah da se detektuju, odnosno takva mala bića, nažalost, koja su slatka kad su mala, ali taj poriv može vrlo rano da se otkrije. I zato su nama životinje isto važne. Inače, verovatno znaš da postoji čitav pravac psihoterapije pomoću životinja. Naravno, čak i kod mene dolaze. Ti to na neki način možda već i radiš spontano. I ti to radiš podsvesno. Primenjuješ tu psihoterapiju u Zoološkom vrtu kad ti dođu ljudi. Zoološki vrt je inače banja. Ona deluje terapeutski. I za potpuno zdrave ljude, možda napete, koji imaju tenzije neke, oni se opuštaju tu. Ali za autističnu decu, to je poznato da ih leče delfini, leče ih, ne znam, ove životinje, one životinje. I ja sam izlazio stalno u susret tim, onda te mentalne, retardirane, šta znam ja odakle, dovode ih stalno, oni ulaze svi gratis. Nisam pratio koliko ima uspeha. Ti si svedo koliko životinja može topline da da. Strašno mnogo. Imamo nekad majku koja ne da detetu toliko koliko može. Recimo, jedan slučaj koji sam video u Rusiji, negde na onom ptičijem rinoku, to je jedan veliki plac gde se prodaju životinje u Moskvi. I sad, zove se ptičiji rinok, međutim, tu se prodaje sve i svašta, i vidre, i kučići i tako dalje. I koliko ljubavi oni imaju prema tim životinjama. I sad ja sam pitao odakle to kod tog naroda datira ta ljubav. I onda su mi dali tumačenje još iz Staljinovog vremena. Verovatno i ona i ranije datira. Čovjek je bio strašno otuđen. Čak otac i sin su zbog nekih interesa ili ovo jedan drugog izdavali ili su oni pravili nameštaljke. Majka i čerka, čerka i otac i tako dalje. I onda su ljudi povukli u sebe, a pošto nisu mogli sami da egzistiraju,
Najbolje je bilo da nabave nekog kućnog ljubimca, nekog psa ili neku mačku ili vidru ili neku drugu životinju, konja i tako dalje. E, onda su drugovali sa tim bićem. I ta ljubav se fundirala i ona je zaista impozantna. Ja to nisam video nigde, recimo nekim psima koji su sa dalekog severa. Oni im ispletu džemper, pa im ispletu one čarape. Čovjek pridaje naravno i svoje osobine. Francuski psihijatri su radili istraživanja i došli do zaključka da stari ljudi koji imaju kuće životinje mnogo duže žive, mnogo manje su bolesni od psihosomatskih bolesti, stres izleče lako, čak i neke fizičke, čisto fizičke bolesti. Ja mislim da je stres mila bolest ovog veka, da je uzrok mnogih zala. A najefikasniji način da se čovjek ratosilja, to je apsolutno životinje. I ja sad, ovo, kad neko kaže, jao, kaže, deca me mole, pa ja bi kuća da im nabavim, ali mali nam stan, 70 kvadrata. Pa kažem, pas je upropašćen, čovjek ga je upropastio i njemu je milije da ima kvadrat jedan tu pored čovjeka, da ga dodiruje uvek delom tela. On je onda srećan. Ako mu veliko dvorište tamo date, on je nesrećan, duboko nesrećan, bez čoveka i tako. Kaže mi, razmišljaš li o nestanku? O nestanku? Ne, nikad. Ne? Ne. Ja uopšte bežim od razmišljanja, Mila. Ne mislim ni o čemu. Čovek kad počne da razmišlja, onda počinje da mrzi život. Kome ćeš ostaviti svoje delo, svoje figure? Pa neću, ja se o tom neću pitati. A kome ću figure? Pa dobro, imam čerku koja je slikar, imam sinove, valjda, oni imaju decu, pa će možda se nekom dopasti nešto to, možda će to baciti, kako već to biva. Ali ni o tom ne razmišljam. A svoje životinje kome ćeš ostaviti? Životinje, tu se ja neću pitati, tu će se pitati grad. Ja ovih dana treba da se transformiše i da postanem javno preduzeće, gradska kuća, tako da će oni o tome odlučivati, verovatno. Ne bih volio da neko dođe po političkoj podobnosti, ko ne voli taj posao, da to upropasti, ali zato sam hteo da od vrta napravimo fondaciju, da ga malo izvučemo i distanciramo od politike, da bi to zaista bila jedna prava ustanova. To su mi sugerirali ljudi iz Evrope. Smrti se, dakle, ne plašiš? Ne. Ne razmišljaš uopšte? Ne. Ona ti se ne javlja? Pa još mi se nije javljala. Ja čak ne smem. Imamo jednog drugara koji je malo stariji od nas i kažem, deda, mi ga zovemo deda, nemoj, kažem, da se javljaš. Vidi na displeju ako je kosa ili mrtvačka glava, nemoj uzimati vezu, dolazi ona. Slušaj sad ovo. Ajde. Ti si nam prijatelj i ti si nam opomena. Ti si gorčina lutanja koju svaki dan žalimo. Ti si arhajska prošlost koja nas vraća u strmo dno duše. Životinja u nama prepoznata u vekovima pustinske stepske suše. Ti si jezgro u zdravom orahu koje život i vrstu čuva. I otvara oči za ogledalo ko smo zaista bili. Zver i opomena ti si koja čoveku ne da smirenje, jer svojom toplom krvlju svedočiš neistine i laži, pobacane kao kamenje. Da su kljunovi ptica zato da kljuju oči, a topot konja da nas jakim zvukom ogluvljuje, da se prijatelji drevni pretvaraju u zlobu, a pesma petlova da se u naricanje presvlači, da meko krzno postaje pomrčina hladna i vlažna, a toplina i nežnost bića nižih od nas da nije važna, da se ljubavi bengalskih tigrova brzo ugase i ne stignu ljudi njihovu snagu u sebi da oglase, da zidove zida čovek zato da bi se od iskona udaljio i da oči mačaka zrače samo grdobu, da božanstvo slovensko ris čami davno zaboravljenu grobu, a psi žive zato da nekog iz mraka ugrizu i carstvo dodira više ljudskim čulima da nije blizu. Ali samo jedna je istina u ovom zabluda tužnom nizu, nemoguće je biti čovek. Čovek osjećaja plime i okeanske dobrote,
Nemoguće je biti ako hrabrost i vernost životinje sabijene u njemu nisu. To sam tebi posvetila pesmu. Nemoj da pričaš. Pa kako da ne? Sjajna pesma. To je napisano pre dva sata. Ajde, živeli staroci. U to ime. Ja ne znam, trebao sam da počnem ovako. Vina, Milo, orilo se. Dok je Mila ovde bila, sad se Mila izgubila, Ana toči, Ana služi, a za Milom srce tuži. Đure Jakšić, a ti si bolji u ovom trenutku. Živeli staroci.